definitivno naš najpoznati borac. Ili Đakić je plakao, plakaće Đakić, nemoj. Pa šta da radim, ja sam to vidio svojim očima, Slovenija, Linz, nema gdje pakao. Nisam bio, to je pakao, nevjerovatno. Dokle doseže ta poznatost, ali dobro, možda je kriv broj mečeva. Koliko imaš mečeva? Ovo je bio 48. 48? 31. A ti si 89. godište. Tako je, tako je. U punoj snazi. A ugla u pirinač. Ne bih rekao, što ćemo i sada dokažemo. Veoma tvrd protivnik, sve tri runde, ti si se borio 15 minuta. Pa očekivao sam što sigurno ljudi koji su se iole bojili tim znaju šta znači 15 minuta se boriti. Definitivno, vidio si kad je skinuo majicu, da je bio spreman. Znači, to smo videli svi još juče na merenju. Upper body, znači kao bodybuilder. Juče na merenju kada smo videli njega, stvarno nikom nije bilo sve jedno. Šta ja obožam kad kažu, jo, vaso mali si ti za 7-7, vidi koliki ovaj. On je već od mene 12-13 centara. A kad dođe do klinča, nema šanse da se odbrani. Sam mnogo fizički jači. Vidio si na pot. Bio pokazao sam u sajt, si, pokazao si zaista. Ali momku, prvo što sam rekao kad se ustao, da ti si izvinen za ono juče, ja sam htio show, ali ono je ispalo baš ružno. Opet, ima tu i nešto dobro. Završili smo sinoć ima na dnevnik. O tome svi pišu, to svi pušte, razumiješ? Tako da u svemu ima i dobro i loše. I rekao, čestitam ti jer ti imaš 10 borbi, ja imam 50. Svaka tebi čas došao, si ođe, brate, na MMA teritoriji, svaka ti čas. Meč je bio dobar, tvrd, očekivao sam trojku protiv Jančića, protiv mene neće niko doći da se zajebava. Viđali smo se. On protiv mene može samo da napravi nešto, znači on ako izgubi njega boli uva. Izgubi, jebi ga, on ima 50 borbi, izgubi, ako me pobjedi, on je na konju. Mnogo tako, ti rizikuješ, da, tako je se to može. Definitivno mnogo rizika, ali takav sam to volim, da ne volim se borim stalno i ne bi. Ova borba je definitivno urodila plodom, mislim yes. Da si pokazao mnogo toga i u stand-upu si bio odličan i na zemlji. Čestitamo ti, Vaso. Kaži mi koji su planovi za dalje. Već utorak idem za Novi Sad na pres konferenciju za Megdan i ja mislim na kraju novembra je Megdan, znači mjesec i po dana, sljedeći meč. Svaka čast. Nema povreda, nema ništa. Drago mi je što ćemo te gledati na našoj zemlji u blizini. Tako je, hvala puno. Sve najbolje. Vidimo se, čao.